Ljudi, Dan ovdje i danas igramo Minecraft Pocket Edition. Danas ćemo igrati na serveru, nadam se da ćemo moći na nekom serveru da igramo, ako ne, nastavit ćemo survival ili preživljavanje. Hajde sad, na primjer, ovdje, na ovaj server. I radi, sada ću da pauzam da se registrujem. Ok, evo sad se registrovao i ja sam u zelenom timu. Ok, kako se ja sjećam, igrao sam ovo pred, trebamo da zauzmemo što više brodova. Da. Trebamo da zauzmemo što više brodova, koji tim zauzme najviše brodova, on pobeđuje. Tako da, to je cilj. Ovo davno nisam igrao, tako da gledam da li je nešto novo izašlo. Iako stvarno ne mogu da nađem način da izađem. Nema ništa često, normalno. Man, može li se izađe nekako odavde? Dobro, bacit ću se odavde. Ok, sada smo tu i treba da zarobimo što više brodova. Mi smo zeleni tim, imamo 32, crveni plavi imaju 30, mi imamo 33, crveni 33, a plavi 32. Dobro. Čekam samo čankovi da me se učitaju. I ajde nađemo neke stvari, moram da pomirim chat, zato što mi mnogo smeta chat. Ajmo da nastavimo. Samo bi lepo bilo kad bi našao neki brod ili tako nešto. Jer sam samo nešto toliko sporo pliva, man. Koji ti čelo? Ajde. Znači, stavno da provodim, mogu i nešto da nađem ovdje. Ok, ne znam da vam meni ovo uopšte ne liči na brod. Hajmo da vidimo što je ovo. Ovdje su crveni, idemo ovdje. Se borimo malo. Kako ja znam ovdje, nije uslovno trebalo da gubimo žuti, sad ću da se prikladimo ovdje. Iznenađenje, Pomer se. Ne, lagim. Idemo samo prvo ću da se prikladimo ovdje tipu. Čekaj. Gdje je zborazor? Nemoj mene, biti podcast. Ajde, pomoć prijatelja. Ne znam što se zoveš Nubo, dobro. Ne, a nije bar da opet, da ne mogu da se povim ponovo. Ne sranje. Umro. Zbog da. Jepa se opet. Prvo ću vam primiti neki most. Tako. Ok, dobili smo još brod. Sad ću ja potvrdim da ne ostanemo bez njega. Ljubić. Osao Ljubića. Dobro. Nisam ti vidio name tag, zvini. Ovdje ima neki crni. Desi. Ide li život, kako ide? Au, nisam to očekivao da će reći kontrol. Gdje si? Ok, ja ne znam što ovaj radi, ali mi smo ga bukvalno zaklali. Ok, ne, ću ga nastaviti. Au! Šta bre? Sam mi vraća. Kvaran si ti. Ovo kako se čisto. Ko me udario? Ne znam, ovdje nema nikog. Da si bitch. Au, udarac. Ne,
daju. Ja ne razumem komentara. Ha ha ha. Или типа за остальные туда посмотрим. У тебя видео. Ха-ха. Я теперь это знаю. Ау. Skači za mene. Ovo je presmišno. Komutara. Ok, pošto imam ovaj brod, ja ću spomenuti... O ne da nisi... Da nisi probao. Ne! Kako? I ti pitan preko druge strane, morao se pozvati. Ne samo prvo mi. Kaj spančak ne? Parti! Ne znam za kako primaš štetu. To ti je čudno. Ko tu udara? Nisam ja čekala. Au. Okej, ovaj brod je uklad, ja idemo dalje. Veliko nam je to prošlo. Ne. Gdje si ideli? Kako ide? Kako ste, gospodine? Se držite dobro? Tako. O ne, da nisi probao. Ne. Gdje ćeš ti mene sad? Ha. Ne stavim mač. Ne. Ne! Dobro. Ne, opet. Umri. Imam pikeksa u sablje. Nemoj misliti da me možeš poraziti. Bio sam punjen. Da, gledala sam lago malo. Što je radi ovdje? Što se napravio mili kućicu? Ozbiljno. Idem si ja. Neko mogu. Ja sam ovdje čuo jer sam od statua. Idem da uzmem ovdje. Probat ćemo da zalovimo ovaj brod ovdje. Mnogo plavaca da pada. Joj, uvijek se ne biram. To je dobro koji sam ja došao. Joj, uspali, spokojno se to izgleda. Sad će doći masakr. Ne! Au, ne! Pa šta radiš to? Šta radiš dok ste bili ono muglo i ovaj sam da sad ti našao, ajde brate mili. Ubij ga. Umrem gomno. Ne! Ti si me našao. Ha. Ne. Pa po mene!
Poberi sve! Poberi sve! Ja sam mi stao ispred, ne mogu da udarim. Au. Nema tu udarim da mi ne pukne, dok mi ne pukne pikeks ako treba. Gdje si? Au. Osveta! Zaklaću te! Ja ne razumijem kako ne možeš... Yes! I očigledno sam još to bez... Ti si radio i... Ok, to bi bilo to za epizodu, nam se slušali u ovom videu i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!